Učini lako, ako ti neko pokaže kako. Kako se brzo čita, šta da odgovoriš kada nastavnik pita. Škola brzog čitanja, škola mudrog učenja. Za sva vaša pitanja da ne bude više muke oko ujučenja. Tehnike prezentiranja, tehnike mudrog učenja, tehnike pamćenja. Škola brzog čitanja, škola mudrog učenja. Za sva vaša pitanja da ne bude više muke oko ujučenja. Tehnike prezentiranja, tehnike mudrog učenja. Čitanja, škola mudrog učenja. Za sva vaša pitanja da ne bude više muke oko ujučenja. Asocijativne matve, pamćenje, definicija iz knjige. Lako prisjetiš i da mudro učiš bez brige. Škola brzog čitanja, škola mudrog učenja. Za sva vaša pitanja da ne bude više muke oko ujučenja. Horobili sposobnost za funkcionalno učenje. Kako se uči lekcija iz knjige, kako da učenje ne bude i učenje. Yeah.